Zdravo dragi moji, u današnjem videu pokazat ću vam dva odlična kućna trika kako da vam cijela kuća miriše danima. Za prvi trik potrebni su vam ovako tuferi ako imate, a i ukoliko ih slučajno nemate, za drugi trik vam nisu potrebni pa ostanite sa mnom do kraja videa. Sada uzmite jednu čašu, bilo bi poželjno da ona bude malo uža, pa ređajte ove tufere ovako u krug kao što ih sada ređam ja. Ređite ovako jedan pored drugog tufer. Ovo zaista može biti i veoma dekorativno, a cijela kuća će zamirisati i ne morate kupovati one raspršivače ni ništa skupo, već možete ovako kod kuće da pripremite nešto jako lijepo. Ako imate decu, također možete se sa njima zabaviti na ovaj način. Biće i korisno i zanimljivo, a kažem, cijela kuća će mirisati predivno na miris koji vi budete odabrali. Kada ste ovako poređali u krug, u sredinu također stavite jedan tufer i dobro ovako učvrstite, pritisnite sa svih strana da se napravi jedna prelepa ruža. Vidjet ćete kako će izgledati. Uzmite jedan manji tanjirić ukoliko koristite užu čašu ili veći ukoliko želite veću ružu, pa okrenite ovako naopako i vidite, napravila se jedna predivna ruža koja može da krasi kutak vašeg doma. A sada uzmite jedno eterično ulje, neku esenciju koju volite. Ja ovdje imam lotos i to je moj omiljeni miris kada su ovako kućni raspršivači. Obično ili koristim neku okeansku svežinu ili miris lotosa, to mi je omiljeno. Pa ovako poprskajte par kapi, već sada prelepo miriše, ali zašto ne bismo napravili da taj miris traje danima. Uzmite vašu ružu i stavite je negdje u kutak vašeg doma i neka miriše. Ukoliko nemate tufere, onda vam može pomoći i običan ubrus ili toalet papir. Uzmite ovako i opet iskoristite neku vašu esenciju, vaše omiljeno eterično ulje. Dovoljna je 1 do 2 kapi. Naprskajte i sada krećemo na trik. Uzmite jastučnicu i otvorite je i već možete pretpostaviti, stavit ćemo ovaj listić u jastučnicu i zatvoriti. Predivno će da miriše danima. Poređajte jastučnice i zaista uživajte. Svi će se pitati kako tako kuća lepo miriše, a toliko je jednostavno. Isprobajte, javite mi vaše utiske, nadam se da će vam ovi savjeti koristiti. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.